Dobro večer, dobrodošli na ovu emisiju serijala Prava su na lista. Prava su nešto što je svima nama neotuđivo, inkluzivno obrazovanje, ne podrazumeva samo osnovno i srednjoškolsko obrazovanje. Koje vidove podrške Univerzitet u Kragujevcu omogućava studentima sa hendikepom iz pozicije univerziteta, poslušajmo u sledećem prilogu. Dobar dan pre svega, hvala vam što ste došli danas. I što se tiče konkretno eto teme o kojoj ćemo obraditi, inkluzivno obrazovanje, mislim da je zapravo danas jako bolja situacija generalno u svemu što se tiče konkretno pristupa profesora i mislim i studenta takođe. Mislim da se dosta toga menja, ali takođe mislim da treba dosta da se radi još uvijek na tome da bi se neke stvari promenile i da bi se konkretno i metode i pristup i sama tehnika obrazovanja kod studenta koji prosto imaju bilo kakvu smetnju unapredile. A kažete li medicinski pristup hendikepu je prevaziđen, sad smo prešli na te neki socijalni, tako da ne posmatramo ljude kao dijagnoze. Kako to u praksi izgleda na vašem fakultetu i koliko vaše kolege u procesu samog obrazovanja imaju prilike da se u praksi susretnu sa primjerima dobre prakse? Pa dosta, zaista dosta prilike imamo i to je ono što je danas, na primjer, dosta drugačije, a to je prosto što apsolutno niko više ne diskriminiše nikoga i to je ono što je najvažnije, na čemu se radilo dugo i mislim da se dosta popravila situacija, ali naravno uvek postoji ta neka zadrška, pa mislim što je negdje normalno, za ovu sredinu ovde, ali ukoliko budemo radili, naravno, dosta promenit ćemo. Iz vaše prakse, kakav je vaš utisak, koji je najveći problem koji medicinsko ili najrasprostranjenije predrasude koje medicinsko osoblje pokazuje prema ljudima sa hendikepom? Pa mislim da je to samo čisto taj strah i stigmatizam u suštini, zato što je to prosto osoba sa kojom treba dodatno raditi i mislim da je problem najveći što ljudi danas nemaju strpljenja, a recimo ni vremena jer dosta je ubrzano sve, pa prosto ne žele ni da se trude ni da pruže pomoć nekome kome je zapravo jako potrebno. A da li imate utisak da smo kao civili, mi bez hendikepa, a negde neinformisani na koji način da podržimo, pa da tu ima i straha i zadrške u smislu da se zaledimo i straha da ne pogrešimo, ne iz potrebe da povredimo ili da diskriminišemo, nego da se plašimo da ne uradimo nešto pogrešno? Mislim da je to u najvećem procentu zapravo razlog zašto ljudi beže od bilo kakvih situacija koje su prosto neuobičajene za nas. A vi na fakultetu imate priliku da se susretnete i sa takvim situacijama, ar tako? Pa, u suštini da, da. Ne uvek, ali u principu, u zavisnosti naravno od toga ko je koliko raspoložen da radi sa takvim pacijentima, naravno mislim... Ali na praksi ih srećete, ar tako? Ima ih, da. I da li se vaš lični odnos promenio tokom vremena? Mislim, kad ste prvi put imali u stomatologiji i recimo sad kad vam dođete? Jeste. Jeste? Dosta se promenio u smislu zato što... Pogotovo kada je reč o nekim, recimo, malo opasnijim stvarima u stomatologiji, negde mi je lakše kada znam o čemu se radi nego kada nemam uopšte uvid u to da je neka osoba, na primjer, obolela od nečega ili da je, ne znam, da postoji problem neki, jer prosto znam na koji ću način i pristupiti i nekako će meni biti lakše da prosto i postavim sam postupak rada i tako dalje. Ono što sam ja žela da pitam, stomatološki fakultet u Kragujevcu u okviru medicinskog fakulteta nudi jednu besplatnu uslugu, ar tako, koja je... Tako je. Koju? Besplatna usluga apsolutno svih stomatoloških intervencija. To je ono što radimo ovde već dugi niz godina. Mislim, od kada sam ja, naravno, ovde, to je već uveliko onako zaživelo. Imamo zaista dosta pacijenata. Sve intervencije su besplatne koje se radi kod studenta. Naravno, neke specijalističke intervencije mi prosto ne možemo da ponudimo, ali mislim da je zaista super prilika da ljudi koji, eto, na primjer, nemaju novca i ne mogu sebi da priušte neke privatne preglede i intervencije da prosto dođe i obrate se nama, jer radimo naravno uz nadzor stomatologa i lekara i mislim da nema uopšte razloga da se plašimo. Razloga za brigu, da. E sad, to nas dovodi do jednog teškog pitanja, koje je problem u gradu Kragujevcu, a to je da ne postoji stomatološka usluga za osobe iz spektra, nego se deca i ljudi uopšte upućuju u Beograd, eventualno u Novi Sad. Šta je najveća kočnica tehnička da se to realizuje? Pa, mislim da je najveća kočnica neobučen kadar, da je to ono što nama ovde zaista fali, a i mislim da je manje sredstava
i naravno strah koji postoji ovaj, kod nas, kod stomatologa recimo i kod generalno lekara da prosto se ovaj, odnosno da... A da pruža adekvatnu uslugu, zar ne? Da. A ono što sam želela da vas pitam, rekli ste neobučeni kadar, ne mislite na vaše kolege stomatologe? Da li mislite na to da nemamo dovoljno anestezijologa? Mislim konkretno na anestezijologe, ali naravno uz to mislim i na kolege stomatologe, jer postoji recimo par kolega koji se zaista bave time u suštini, kao uska specijalnost im je rad sa takvim spektrom ljudi. U Kragujevcu? Da, da. A oni su u privatnoj praksi, vjerojatno? Pa, uglavnom. Uglavnom, da? Da. A da li je oprema ista? Da li su lekarske stolice, mislim, zubarske stolice iste ili tu ima nekih razlika? Pa, mislim da ne. Da nema razlike? Da nema razlike, ali u suštini, eto, recimo, da samo ljudi... Da samo ljudi uplašeni, zar ne? Koja je vaša preporuka? Kako bismo mi kao društvo mogli da razbijemo predrasude koje imamo? Pa mislim da je to samo prosto informativa, da treba raditi na tome, da se ljudi informišu što više i da prosto apsolutno ne treba da postoji strah da se priđe ljudima. I stigma je nešto što danas prati apsolutno naše društvo, a mislim da kada bi se malo više radilo na tome da se malo veća masa ljudi informiše, ne samo moje kolege, lekari i tako dalje, nego prosto i ljudi koji se bave nekim drugim delatnostima. Mislim da bi se tu dosta situacija popravila i da prosto zaista ne postoji prostor za strah kada su ljudi u pitanju, generalno svi, a pogotovo ljudi iz spektra. Malo pre kada smo govorili o tome šta je sve promenjeno, rekli ste da je puno toga promenjeno što se tiče ljudi i pristupa. Da. A veoma malo promenjeno što se tiče pristupačnosti, su to neke arhitektonske stvari, arhitektonski problemi koji bi se i promenili da ne zahtevaju toliko novca. Da. I sad naše građevine su stare, u smislu pa su adaptirane i pretpostavljam da tu nema mnogo prostora, ali da li mislite da ima dovoljno sluha za izgradnju novih? U smislu da kada gradimo nove, one budu adaptirane i prilagođene svima u početku. Pa ja se nadam da da. Sada kada je reč o Kragujevcu konkretno, znam i da tu nema puno sredstava. Verujem da je u Beogradu malo drugačija situacija, ali kada bi imali priliku ovde nešto da izgradimo novo, da bi sada već bila drugačija situacija, da bi prosto imali sluha apsolutno svi. Da, grad Kragujevac inače donao neku odluku da će sve nove građevine biti adaptirane i sve novo što bude gradilo, da će postojati taktilne staze, zvučni semafori, spuštat će se ivičnjaci po gradu. A sa kojim tipom teškoće u učenju ili hendikepa ste se najčešće susretili na medicinskom fakultetu, mislim na sve, od disleksije, disgrafije, diskalkulije do fizičkog hendikepa? Pa, recimo da fizički hendikep kao konkretno takav nismo baš imali puno dodira mi studenti međusobno, ali recimo da postoji, mislim, najveći problem ovde je konkretno psihički. Recimo da su to najveće smetnje kod nas studenta, kao recimo anksioznost, depresija i tako dalje, ali uz to naravno bilo je situacija, na primjer, disleksije, možda čak i nekih ne vizualnih, nego auditivnih smetnji i tako dalje. A htjela sam da pitam, pošto vi ste koja godina fakulteta? Završna. Da. I koliko je stresa nosilo vaše studiranje? Puno. Puno, da. Zaista puno. Mislim, sada iz ove perspektive ne mogu da se žalim puno, jer sam tu već gde jesam, ali zaista kada se osvrnem, pogotovo na prve dve godine, na primjer studija, i period korone i nadoknade svih tih silnih predavanja i ispita i tako dalje, bilo je stresno, ali isto tako lepo. A da li postoje mehanizmi koje studenti među sobom primenjuju u cilju unapređenja mentalnog zdravlja ili prevazilaženja psihičkih smetnji? Pa postoje. Postoje recimo da je kod studenta sada jako zastupljena je psihoterapija i zaista danas ne postoji ta neka vrsta straha reći glasno da se ide na psihoterapiju, što je za mene konkretno onako, divim se tim ljudima. I mislim da je to neko prevazilaženje međusobno u smislu razgovora sa kolegama i razgovora nekog, recimo, ventila u smislu, ne znam, neke rekreacije nakon učenja, nastave ili između i tako dalje. Mislim da je to ono što se najčešće danas radi. A da li vas fakultet, da li postoji neki mehanizam da vas fakultet uputi na potrebnu psihičku uč? Još uvek ne. Ali, na primjer, želeli bi da radimo na tome. Konkretno mi kao studenti
postoji nekih želja za takvim stvarima. Zato što kao što imate praksu iz stomatologije, htjela sam da kažem, Kragujevac ima divno savjetovalište za mentalno zdravlje. Koliko su zahtjevne prakse kod vaših ostalih kolega? Verujem da s tim nemate lično iskustvo, ali da li tu postoji određeni stres? Koji je različit od stresa koji nosi učenje, polaganje ispita? I tekako, mislim da je jako stresno. Recimo da na našem fakultetu, konkretno stomatologija, ima izuzetno dobru praksu. Isto tako moram reći zaista i da ostale kolege i opšta medicina i tako dalje imaju zaista onako na nekom određenom nivou praksu, ali može da se poradi još uvijek na tome. Stresno jeste jako, jako su teški ispiti, ali mislim, svi smo mi ovo izabrali s razlogom. I kako se odluči neko da ima ljudski život u rukama? Mislim, čak i kad je neko stomatolog, svako uspavljivanje nosi određen rizik. Da, da. Mislim, bolesti u usne duplje i zuba se vrlo često tretiraju kao estetski problem, a mogu biti suštinski utjecaj na čitav organizam. Sve jesu samo ne estetski problem. Pa to! Ali, pa mislim, negde je to poziv, recimo, humanitaraca, ajde tako da kažem, i mislim da ljudi koji nisu spremni za rad sa ljudima, zaista ne treba ni da upisuju, a verujem da je dosta kolega ovdje zapravo baš zbog toga i upisalo ovaj fakultet. I želje da radi sa ljudima. I želje da radi sa ljudima i da pomogne. Koliko se vaše shvatanje čoveka generalno promenilo tokom fakultete? Su se razvile vaše humanističke sposobnosti? Dosta, zaista sad onako u odnosu na pre fakulteta vreme, kada vidim neku osobu na ulici, uvek obratim pažnju da li treba da pomognem, da li postoji neki, pa čak i da prenesem kesu, ne znam, namirnica preko ulice, uvek sam tu. A da li mislite da nam to kao društvo u globalu nedostaje? Jako. Jako nedostaje, jer dosta je ljudi koji apsolutno danas ne obraćaju pažnju ni na koga osim na sebe i fokusirani su apsolutno na ono što rade i to je sve danas što se dešava. A doprinosi li zajednica ičemu u boljitku pojedinca? Opet mislim da da. Negde smo baš između kao društvo još uvek. I neki između periodi... toga da smo pojedinci, između toga tako da smo zajednica. Tako je, da. Ali mislim da idemo ka tome da zaista budemo ponovo jedna zajednica koja se izgubila u prethodnom periodu. Da li smatrate da je poziv za koje se vi i vaše kolegije školujete dovoljno cenjen u Srbiji? Pa recimo da da. Sada ne bih, moglo bi to da se odvoji, na primjer, opšta medicina od stomatologije, gde je, na primjer, opšta medicina cenjenija, što je negde i normalno, ja apsolutno podržavam, tako je, imamo i farmaciju, naravno, na koju ljudi ne obraćaju pažnju, a zaista je jako teška, jako je zahtevna i naši studenti ovdje i kolege, isto tako, zaista se dosta trude da to bude sve dobro. Pa jesu li farmaceuti, kako se u narodu kaže, prodavačice u apoteci, su sve osim toga? Sve osim toga. Apsolutno nikako prodavačice i tako dalje. Mislim da je to zaista jako nekulturno reći za nekog ko je studirao i bavio se time, eto recimo 9 godina zajedno sa fakultetom. To je jedan od primjera koje sam navela kao ružan oblik diskriminacije koja se nesvesno usvoji, bude povređujuća, a radi se o zdravoj populaciji, ne o nekome za koga pretpostavljamo da ima bilo kakvu smetnju, zato što se trudimo u ovom serijalu Prava su nam ista da pokažemo da svi možemo da budemo i sa druge strane. Da na sve nas može da se i vrlo često se i odnosi neka nehajno izgovorena reč, mislim neka etiketa koja se onako zalepi u prolazu, tek tako bez razmišljenja, a da to zaista može da povredi, da nanese štetu. Mislim da se to najčešće zapravo radi iz te neke, pa recimo i nerazmišljenja, iz afekta i između kao neka šala koja je zapravo jako neumesna. Mislim, najčešće to tako bude u grupama ljudi i eto etiketiraju druge ljude bez ikakvog razloga, što zapravo njima zaista nanosi recimo pa čak i traume, mislim, za ceo život. Da, zato što se radi o omalovažavajućem i nepriznajućem pristupu i taj isti problem imaju osobe sa hendikepom. Ono što bih ja volila vas da pitam za kraj je kako biste vi preporučili osobama sa invaliditetom da pristupaju zdravstvenoj zaštiti, prevashodno, znači kada je u pitanju stomatologija, znači ne pričamo o spektru, pričamo o ljudima koji mogu da sednu na stolicu, kako oni da priđu zubarima kad je tako puno stepenice između?
Postoje privatne prakse, postoje državne ordinacije koje su prilagođene, zar ne? Postoje. Postoje najčešće privatne prakse. Državne ustanove baš i nisu opremljene najbolje. Nažalost. Dobro, menjat ćemo. I nadam se da ćemo promijeniti. Mislim, to se stalno napređuje, da. Ja razumijem i to da je privatna praksa uzela maha kada je stomatologija u pitanju i da je ljudima zaista teško da izdvoje novac za to. Tako da ja se iskreno nadam da će za takve situacije prosto postojati neka mera koja će se doneti i da će se to popraviti u smislu da će takve ustanove državne da se poprave i da će biti boljitka tu bar ako nigde drugde. U redu, a ono što ja moram da pitam samo za sam kraj. Na šta je medicinski fakultet u Kragujevcu najponosniji? Pa recimo na dosta uspešnih studenata, ja bih to izdvojio. Zaista imamo dosta odnosno studenata na doktorskim naukama, odnosno ljudi koji se bave naučnim radovima. Recimo da su ti kongresi koji nas prate zaista onako specifični i da je to negde lepa strana našeg fakulteta, ali isto tako ja mislim da je zapravo, izdvojio bih to da zaista uče nas, studente, da se zaista ophodimo divno prema ljudima koji su, aj recimo svim ljudima. Da li je moguće biti dobar lekar bilo kojeg profila dok istinski niste posvećeni ljudima i dok niste dobar čovjek? Mislim da ne. Da je nemoguće. Mislim da je suština zapravo ta dobrota i humanost i prosto ta želja za pomoć nekome. Hvala vam na razboru. Hvala vam. Hvala vam na pažnji. Bila je ovo još jedna emisija serijala Prava su nam ista, serijala koje su finansirane sredstvima grada Kragujevca, a u cilju poboljšanja položaja osoba sa invaliditetom.